Odakle, dakle, započnemo? Od Dunje koja traži dobrog vojnika Mazala, od ujaka Fleka ili crnog Čeka, od Bonga koji sprema nova velika iznenađenja ili... Da, počet ćemo s novim nosonjenim sustanarom djedom Jozom i njegovim novim prijateljem, zločestim Bimbom. Znaš li ti, Bimbo moj, zašto ja tebe volim? Ne znam. Zato jer si zločest. Drugi se prave velikodušni, dobri, no sve je to laž. Čovjek je takav kakav je. Slab, zločest i gramziv. Aha, evo jednoga. Je divno. Hej, vrati novac. Vrati lovu, Kulja! Gdje ste vi bili kad sam ja rulju dizel na te štoseve, mali? Kulja! Još jedna kusica, tu udari, čuvaj se, nemoj mi nestati ko ona trojica. Koja trojica? Ja, moji bivši muževi. Ah, to, dobro došao. Pa vidiš, nije sve nestalo, nešto je i ostalo. I kućica, i slobodica, a ima i ovoga. Dobro, zaključaj vrata, Mičo. Da, sad smo opet bez muškarca u kući. Si vidjel taj tvoj perovragec. Godinu dana se nije pojavio. I ne treba više. I bolje da ne. On je za njega. Kupila je pištolj. Oj, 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 koja familija. Očekaj. Nina Bok, zdravo, mala. Pustiti familiju, to je ozbiljno. Dobro, dobro. Molim te, Zlato, ajde. Je. Bok, još jedan put, pusica. Dobro, dobro se zaključaj, dušo. Je. Ajde. I čuvaj ono, znaš? Daj, daj. Zaključaj se, dobro. Je. Zdravo. Pa, pa. E, to je baš za nju. Vrsto je građena, borbena, lukava, inteligentna, sva je na mene. Ne znam, meni se tenis ipak više sviđa. Nemoj meni podsjećati. Hajde, Marina, sada si ti. Hajde. Sada ti nju! Daj, pusti, daj, odi, odi. Imate li vatre? Izvolite. E to nije vrfluk? Je. Pa kaj se drži tako kuće? To je konspiracija, idiota. A ja sam mislio da su to ključevi. Šuti i knjavaj. Za dve čuke nastupamo i hoću da mi budeš friški. Dogovoreno? Okej, okay, Guzda. Okej. Okay.
Mama! Gdje si? O, prokleta vekerica. Oj, oj, kaj ne volim kopati u trećoj smjeni. Diš se, moskito? Kaj? Idemo šljakat, ajde. Dve žese. I od judne. Gdje se saberi od judne? To su sihrona vrata. Kumpić, ti tu si dao mi šarap, jasno? Just, Kuzda, justo. Radiš, ha? Ja, kako to uopće pada na pamet, gospodične, ja sam se htio sakriti. U noćni ormarić. Pa da, kad sam u šoku. Please, maknite tu pljucu. Molim vas, postajem nervozan. Spasite me! On je manijak! Tko? On! Vrati me u stopu, čitav život. Osjećam njegov dah. Tu učasta riječ. Misliš da pada na te što sve? Bilja, što ćemo sada, zovem policiju? Ne, on je opasan. Pritajmo se, možda ode. Dolje. Znaš da si strašan komad? Znam. Krasno mirišiš. Opium. Ovo B, jel da? V kao vrage. A daj, Rezeza, to ti je, znaš kaj, to je zapravo faul. Ili je izletel ko raketa. 9 komada. Baš koliko imam jedinica u školu. Daj, bolje bi ti bilo da učiš. Žao mi samo njihov tati King Konga što ih ne mre vidjeti. Pa nismo ga baš morali ponjupati za Beren rođendan. Ah, kaj ćeš, tak ti je to znama očevima. Samo nas žderu. Kaj, vrageci, ste se pak ponovili, a? A odkud vama ovako lijepi pas? Dobili smo ju u račun od nekog društva kaj napravilo veliki ceh. Je, a šteli se nam platiti zmenicom, kak da smo mi od juče. Jedno, no. Suci, vrac, što je prefina frajlica za tebe, znaš?
Jedan naš pajcik ima na sebi slovo V. V? Kak vrageci! V! Idemo, idemo, kata! Idiot! Sad moram se cijeli nasjelak smijel. Znaš, njega bimo prvog. E ne, mogu bi naši muskota. Opet. Nanjušila je meso. Ma što mi plaćeš, ma što mi plaćeš? Zašto? Ajde. Pa dobro, može to malo tiše dole. Šta se deriš, doktor Frankenstein? Bongo. Dobro, Bongo, kaj nije u redu? Sve. Sve? Kak sve? Daj pogledaj na crte, točno je sve do zadnjeg šrafića. Ovdje mi fali. Pa ima sve tranzistore. Ali je ružan i glup. Imam ja nešto za tebe u frižideru, hoću reći za njega. Dobar dan. Ja sam došla u posjet Mazalu, vojniku Vragecu. Baš sada? A zašto ne? A tko si mu ti žena? Djevojka. Baš nema sreće. Nešto mu se dogodilo? Baš to. Ma ne vri. Prazna kasarna. Ali ja sam slobodno od 7 na večer. Ma zezaš me. Ma ne, slobodno sam od 7, 100%. Za manevre? A to? Ma ne, možeš provjeriti. A ja sam došla čak iz Zagreba. Šta, ja čak iz Pule? Pa budalo, pa to nije isto. Pa kako je mogao? Ja, mi smo se dogovorili, ja sam njemu telefonirala. Kud je sad mogao otići? Šta se desilo? Ma, posjeta, reci joj ti da su manevri. Da što, manevri, 14 dana. A kad su otišli? Preključer. Još 10. Ej, ej, kako se zoveš? Dunja. Dunja, kao u pjesmi, Dunja moja. Nego, idem u grad. Hoćeš da te povezem, usput. Bongo, kaj je to? Ma niš, mozak. Mozak? A to je ono ke fali mom golmanu. Sunčica moja, jesi kod kuće? Bog, Flek! Kurva, što radiš ti ovdje? Jet set, stari moj, Florida, kužiš? A vi se poznajete? Pa da,
iz Smogovaca, ne? Nikad čula. Ja čekam odgovor. Jack je moj prijatelj. Onda ti neprijatelji nisu ni potrebni. Flek, Flekica, tu si. Kak je bilo na putu, Flek? Na putu? Da. Na putu, dobro. Ali aha, molim te lijepo, pa što je ovo ovdje? Ovo? Da. Ovo je ljubav. Ma daj, Monta, gdje je tu moral? Pa tvoja kćerka je žena moga nečaka Pere Vrageca. Koji se nije pojavio godinu dana i više, a i ono malo... Skandal. Da, skandal, jel? Da ne bi vezla goblene i ko Penelopa čekala tvog nečaka centar fora. On je krilo. Krilo, zato je i odletio tako brzo. Ja hoću da moja kći bude zadovoljna i sretna. Dobro, a ja? A i ti, srce, i ti. Oni u svojoj, mi u svojoj sobi. Što? Pa neće valjda on stanovati kod nas. Da. Pa crni Jack je lopov. Jesi pogledala svoje novce? Jesam, baš jutro, sve je na svom mjestu. Prevarant jedan. Prevarant je tvoj nečak Pero, a Jacka ćemo mi već izvesti na pravi put. A, zanimljivo, zanimljivo. A, zato je meni Nosanja govorio o grupi TNT, a ja nisam razumio. Znate da mi se stripovi sve više sviđaju. Evo što sam ja propustio u životu. Pa znaš da bi ti s drugčijim nosom i s malo šminke bio isti broj jedan. A jeli, a to bi vas zabavljalo, a? Aha, jako. Pa nabavili smo neke stvari kod Unje u kazalištu. Čekaj malo, nije sve u šminki. Moramo mu ući u karakter, pod kožu. Vidiš, on je opak čovjek, a ja sam sušta dobrota. Ne gledaš! Evo ga, već si ušao. Onda, hoće da te pretvorimo. Da, šta će reći taj Nosonja? Ne trpi me uopće. Ma nije on tako loš. Samo stalno nešto gunđe, kao Bob Rock. Evo ga. Ti, Bobsa, polo ti nije loše. Vi ste vrageci pravi univerzalci. Još vam sam političar fali familiji. Čuj, a kad si počeo to delati? Već godinu dana. Sad već na kvaciću prodavim. A vidiš, ja sam mislil da od tebe i ono mog dade ne buniš. Sam ti tako nastavi delat. Samo nemoj mi počet rezbarit čaplje, jer onda poludim. Bok. Bok. Bok broj jedan. Ja. Gdje se ti opet skitaš, a? Halo, Vrapče. Doktora Psihića. A vi ste. Doktore, opet mi se događa ono što mi se već dogodilo, nakon što mi se događalo, da mi se opet dogodi. Što ćeš sada? Vraćam se u Zagreb. Šteta. Da, nisam ga ni vidjela. Pa valjda je negdje ukopan. Da te odpratim do aviona. Pa ne trebaš, već je dosta učinio. Ma glavno da si ti meni živa. Evo ruka. Bravo. Bravo. Evo me. Čujem. Pušta, gospod. Kompić. Pa to si ti. Jesam, guzda. Jesam. Drago mi da te vidim. A kaj sad radi za poštare? Ližeš marke, ha? Niš ne lužim. Ovo sam oblekal da nekak dojdem do vusa. Kaj se to s vama dogodilo, guzda? Kaj? Kompić, dragi, pa ti to ne razmiš. To ti je neke... Duboko ko more, razmiš, neke kaj me cijelog prekupiralo, ne mreti ja to objasniti, razmiš. Guzda moj, da vi niste morti butežni. Ma kaj bi bil betežen, hoću ti reći da sam zaljubljen. Juj,
Joj, Kuzda, pa to vam je isto kaj da su vas uhupsili. Uhapsili kretenu jednu. Ko je to, dragi? Poštar, maj lava, more mio. Kaj bu s nenom, Kuzda? Pa kaj ja znam, pa nisam ti ja tata. Ček, nemoj mi samo sliniti, molim te, teško je onda i meni razmišljati. Ovo je velika kuća, ogromna. Našla bi se mjesto i za tebe, razmiš, kumpak. Kuzda. Dragi moj, Kuzda. Pa sad, joj. Dobro. Kuzda, joj. Mazalo, Vragec! Da? Pa šta ti tu more radiš? O, nagradno. Plakati, 1. maj. Čekaj, ti nisi na manevrim. Bio jedan dan pa me pozvao tu. Da te nešto kažem. Budi hrabar. Kako da ti kažem? Bila je Dunja. Odletjela sa Zagreba. Joj, kak si tu bila, sugar baby? Da. Turučak. Hvala. A ovo sam ja na maturalnom plesu. Kakva haljina, sjajno izgleda. Jel da? Aha, preslatko. A, kuda ajde brže daj, molim. Koliko si onda kvrge imala? 18. Mačak, kruh donesi, kreten. Ja sam s 18 kuki bil čarkiran prvi put, znaš. Ma da. Častar je. Super. A vidi ovo. Tu smo svi na okupu. Izvolite, Kuzda. Dobro, makni se. Hvala. Gdje je? Tu. Kak si božanstveno izgleda. Slatko moj. Pa dobro, koliko ti treba da ga napuniš s podacima? I koliko ti to, vraga, uopće radiš? Da idemo isproba da uopće funkcionira. Sada ćemo vidjeti. No, konačno. Samo da nas sve ne pokoka. Mene je strah. Nije loše. Dobra izrada. Treba će još dorade. Robot Tom proizveden 1988. godine u laboratoriji Sobre i Bonga. Rodo načelnik prve generacije Tomova. Radim sve kućne poslove. Peglam, perem, štrikam, žmičem, heklam. A između ostalog po potrebi idem i na plac. Nevjerojatno. I na plac. Samo ne govori baš književno. Impulsi artikulacije kasne. A zašto mjauče? Dobio sam mu mačji mozak. Zar si ubio mačku? Ma ne, dobio sam ga na fakultetu. Kakvo čudovište. Pol čovjek, pol mačka. Zapravo mačak, zato se i zove Tom. Tom, idemo malo plašiti škvadru po nasliku. Tom neće nikoga plašiti. Tom programiran da pomaže ljudima. A jesi li programiran da slušaš? Samo pametne zapovjedi. Dobro, onda ćemo to malo drugčije formulirati. Dragi Tome, ajde da se malo prošećemo po nasilku ako si raspoložen. Tom ide odmah.
baš kod vas zanimljivo. Ja imam doma samo preparirane životinje. Uj. Moj djed je lovac, zapravo bili lovac dok ga nisu izbacili iz lovačkog društva. Zakaj? Pucali nekog bika. Pa baš mi se sviđa kod vas. A ja? E ti se uklapaš. A pa zašto si se onda do sad bojala doći kod nas? U školu pričaju da ste vi vragice čudni. Pa to su tračivi. Jednom je cobra odlakavio, ali takve se stvari više ne događaju kod nas. I tako su vrageci opet nekog vraga smislili. Ne baš vraga, no ne baš ni robota, nego pravog pravcatog kiborga kojeg će Cobra na svoju sliku i priliku dalje dorađivati i usavršavati. A u sljedećoj epizodi bit će i novih uzbuđenja. Čak će oživjeti jedna stara legenda naselka, Fantom na biciklu. Ćao, limači, vidimo se opet.